Za Angus goveda sa pravom možemo da kažemo zahvaljujući firmi Sekom Agrar i njihovoj farmi u Novom Slankamenu nadaleko se čulo. Sasvim zasluženo. Od našeg prvog dolaska i snimanja pre skoro 10 godina bilo nam je jasno da je u pitanju izuzetno ozbiljna priča. Apsolutno sve što smo tada pomislili i kako smo ih videli za koju sezonu, obistinilo se. Sa godinama je ova farma postajala sve veća, naprednija i broj grla se povećavao, ali ne na uštrb kvaliteta. To nipošto. I zato su bili i ostali lideri i kada govorimo o priplodu i o tovu. A zašto su rešili da započnu biznis avanturu baš sa Angus govedima, podsjetio nas je gospodin Aleksandar Zinajić, direktor Sekom Agrara. Prva i osnovna karakteristika je da su Angus majke jako dobre majke. Znači, one veoma vode računa o svojim teladima. Evo, videli ste ovde u našoj štali, imamo nekoliko primeraka sveže oteljenih krava. Vidite da su sva telad živahna, da su krave kod njih, da one čuvaju svoju telad i da telad već i posle jednog dana ustaje sisa i druži se sa svojom majkom. To je prva i osnovna karakteristika. Druga karakteristika je da je Angus vrlo prilagodljiv hrani koja se nalazi na području gde se uzgajaju. Zbog toga je to rasa koja je rasprostranjena po čitavom svetu. Znači, od nekih ekstremno toplih krajeva do nekih ekstremno hladnih krajeva, svuda je taj Angus uspeo da se prilagodi. I ova treća karakteristika, što u ovom sistemu uzgoja krava tele nemate puno rada, to je sve nešto što vodi toj nekoj ekonomskoj koristi za nekog budućeg ili postojećeg stočara. Naravno, u sve to vi dobijete vrhunski kvalitet mesa i time postižete opet nešto bolju cenu pri samoj prodaji goveda ili plasmanu mesa. Pa osjeća se razlika u ceni, pre svega ako se čovek bazira na tome da proda grla direkt klanici, onda sama goveda imaju nešto veći radman od simentalaca. Znači, mi ovde recimo postignemo neki prosječan radman od 63%, to ide negde od 61% do 65% u zavisnosti od samog grla i načina ishrane u tom nekom završnom tovu. To samo vam vodi da možete postići nešto bolju cenu. E sad, na kvalitet se još nešto doda, pa sigurno možete možda i 10-20% višu cenu dobiti za Angus goveda dobrog kvaliteta. Jasno je da se Angus goveda, koja su inače poreklom iz Škotske, nisu slučajno odomaćila na mnogim terenima širom sveta. Prednosti su brojne, pa su i drugi, što domaći, što stočar iz regiona, kada su videli kako sve funkcioniše na farmi u Novom Slankamenu, rešili da se upuste u istu priču. Sa ove farme vrhunska genetika odlazila je dalje, da nas je interesovalo kako su se ta grla prilagodila na nove terene. Angus je prilagodio manje više u celoj Srbiji. Mi imamo primere, čak i u Crnoj Gori smo izvozili određena grla. Tamo je uspostavljeno nekoliko isto stada. Znači, imamo primera, recimo, znači, od Tople Podgorice, Bijelog Polja, kasnije ima grla na Sjenici, Pešteru, u Vojvodini. I grla su se manje više svuda prilagodila. Čini mi se da je ipak bolji rezultati se postižu tamo gde su plodne oranice i gde može da se radi intenzivna ratarska proizvodnja, tako da u ovom nekom zimskom periodu onda obezbedite komplet hranu na svom imanju. Eto, to je prednost recimo koja postoji u Vojvodini u odnosu na neke planinske krajeve, ali opet, ljudi koji su navikli da se bave stočarstvom u planinskim krajevima shvatili su da je Angus ima svoje prednosti i da je lakše s njim raditi nego sa nekim drugim mlečnim ili kombinovanim rasama. Ono što sigurno mnoge farmere interesuje je na kojim principima je zasnovana ova farma i koliko traje celokupan proizvodni proces. I o tome smo pričali sa našim dragim domaćinom. Mi se ovde bavimo uzgojem Angus goveda. Znači, taj uzgoj se može segmentirati na dva dela i to pre svega uzgoj priplodnih goveda i uzgoj goveda za tov koje kasnije vidimo kao neko meso premium kvaliteta u ponudi.
Mi smo ovu formu postavili tako da pre svega smo se bavili genetikom i pokušali da napravimo osnovno stado dobrog genetskog potencijala. E sad, to nam omogućava da kasnije imamo jako dobre neke reproduktivne rezultate, znači manje više nemamo gubitka na telenju i sva tela da uspešno stasavaju u svoju majku. Šta to znači? Tele kad se rodi, ono se ne odvaja od majke kao u ovom klasičnom nekom lekarskom sistemu uzgoju cimentalskih ili nekih drugih mlečnih rasa, nego tele sisa svoju majku, kreće se slobodno kroz štalu i ispuste, uči da se hrani, uči da pase i onda kada dođe do momenta da ga odvojimo od majke, ono je potpuno sposobno da samostalno dalje nastavi svoj život. Znači mi razvojimo žensku telad od majke i mušku telad i onda ta ženska telad dalje se sprema za neku reprodukciju i odatle biramo znači buduće majke. Na taj način vi postižete neki balansirani rezultat. Znači, s jedne strane omogućavate dalji razvoj stočarstva kroz nove, znači, priplodne majke, a opet s druge strane dobijate tovnu junad dobrih karakteristika koja jako dobro napreduje. Ideja konverzija, znači, hrane u dnevni neki prirast mesa, jako dobra. Taj ciklus je jako dugačak i zato je razvoj stočarstva jako spor kada pogledate ostale neke grane poljoprivrede. Znači, pre svega Angus majka je steona 9 meseci, nakon čega donosi tele na svet. I kasnije to tele potrebno je otprilike 2 godine da biste dobili dobrog tovnog ili priplodnog bika ili da biste dobili junicu koja je otelila novo tele. Znači, da bi recimo jedna junica postala krava, potrebno je 2 godine od njenog rođenja do momenta kada se oteli. Taj neki životni ciklus je najbolje tempirati da imate telenja u zimskom roku. Znači, tih prvih nekoliko mjeseci tele stasava uz majku, sisa je i manje više videli ste, oni se nalaze u ovim ispustima gde imaju taj deo da mogu slobodno da se kreću napolju, ali imaju i deo u štali gde mogu da se sklone od nekih vremenskih nepogoda. Na proleće krave izlaze na ovaj ovde pašnjak i pasu. Tu telad uči sa njima da pase, a najbolja mlečnost se dobija kroz svežu travu. Na taj način tele praktično nema nikakve dohrane, nego sisa samo majku, a majke samo jedu ovo što se nalazi na pašnjaku. Tu je u stvari i taj ekonomski interes kod uzgoja angusa, jer vi u tom periodu proleća, leta i jeseni nemate skoro nikakvog rada sa govedima. Nama se čak dešava da se goveda sama tele na livadi, pa provedu i čitavu noć zajedno ovde, mi ih ne diramo, ne sklanjamo i tako taj proces ide do jeseni, odnosno zime, kada ide novi ciklus telenja. Ono što je našoj novinarskoj ekipi zapalo za oko već pri samom dolasku je novi objekat na farmi. Te upitasmo koliko je on unapredio rad. Ovo je bio prilično velik projekat i mi smo uradili namenski objekat baš za anguse. Znači, objekat je modularan, znači podržava i male i velike grupe goveda, podržava efikasno hranjenje, veliki prostor za neki dnevni i noćni odmor goveda i kasnije njihovu selekciju, znači omogućava nam da možemo da kreiramo grupe po potrebi i da na taj način efikasno ovde obavljamo sve poslove. Evo, videli ste i da na našoj farmi ne radi veliki broj ljudi, tako da samo sa nekoliko ljudi mi čitav ovaj posao ovde obavljamo. Ovaj objekat omogućit će i povećanje broja grla na oko 700, reče nam gospodin Aleksandar, što je njihov naredni cilj. A za sva ta goveda potrebno je obezbediti dovoljno hrane vrhunskog kvaliteta. Mi mislimo da 650-700 grla možemo da nahranimo sa 140 hektara zemljišta koje obrađujemo. Trenutno mi sad proizvodimo i nešto više hrane od onoga što je naša potreba, tako da ako dostignemo pun kapacitet sa 140 hektara ćemo moći uspešno da hranimo nekih 650-700 grla. Pa onda možete doći i do zaključka da je potrebno manje hektara. Naravno, ova kalkulacija se skroz menja ako to radite u nekom planinskom delu pa kosite trave planinske, onda je to sigurno i potrebno mnogo, mnogo više hektara, možda i 3-4 puta više.
Kada je naša novinarska ekipa posetila farmu Angus goveda u Novom Slankamenu, živa na termometru je pokazivala 20 stepeni, iako smo i dalje kalendarski bili u februaru. Te upita smo gospodina Aleksandra šta se trenutno dešava na farmi. Još uvek ispaša nije počela, znači mi se sad nalazimo na ovom delu pašnjaka koje inače goveda koriste tokom proleća, leta i jeseni. Mi smo došli sad u situaciju da je ovaj pašnjak posle 6 godina vrlo niskog kvaliteta bio i morali smo da ga razoremo. Sada ćemo morati nekoliko godina da sejemo kulture koje će goveda moći da pasu, da bismo onda posle nekoliko godina opet posejali neki miks trava koji će moći narednih 5-6 godina da opslužuje ovde ova goveda. Trenutno mi ovde smo posejali pšenicu zimus, prihranili je pre nekih 10-15 dana i čekamo možda još jedno 15-20 dana kad ćemo pustiti goveda da ovo popasu. Nakon toga mi ćemo na ovom delu pašnjaka da posejemo sudansku travu i ona će nam omogućiti da, znači, tamo negde do oktobra, novembra, zavisnosti od vremenskih uslova, goveda opet su dalje slobodno na polju. Na ovom ostalom delu parcela, znači, mi sejemo kulture koje nam obezbeđuju i taj kabasti i koncentrovani deo i vidjet ćete, možemo sad otići gore na polja, pogledati kako to izgleda. Na delu parcela sejemo lucerku, na delu parcela ćemo sejati kukuruz koji ćemo kasnije, od koga ćemo napraviti silažu i zasnovat ćemo jedno novo lucerište kako bismo održali količinu lucerke koja nam je potrebna, koju ćemo ili pretvoriti u seno ili ćemo kasnije pretvoriti u senažu u ovim roll balama koje su umotane u foliju. Baš kao što je naš domaćin rekao, krenuli smo zajedno uz pomoć kobila Mice i Cice, miljenica svih na farmi, do parcela na koje su posebno ponosni i zbog kojih su prvo bili na meti komšija. Neki su im se smejali, neki prevrtali očima, a sada svi pitaju za recept uspeha. Mi se sad nalazimo na lucerištu od 50 hektara i druga polovina februara je vreme kada je potrebno početi se baviti ovim radovima na polju. Pre svega, znači, mi detelinu prodrljamo, nakon toga suzbijemo miševe mehaničkim putem ubacujući im cinkosan u rupe i na kraju, znači, radimo zaštitu od korova, tako da je sad lucerište spremno za prvu košnju. Ono što nam je sad potrebno jeste dobro vreme i dosta kiše, nakon čega stižu i prvi rezultati. I sad, ovo je perfektno, recimo, zemljište za lucerku. Znači, mi ovde imamo bolji prinos nego što imaju ljudi sa navodnjavanjem. Zato je ovo idealno. Mi ovde imamo 5 otkosa. U prva tri mi završimo 90% svega, ova dva budu slabije. To je već septembar, oktobar, polovina tamo oktobra. Tu nemamo neki prinos, ali u prve tri košnje, znači, mi napravimo inače oko 25 tona do 30 tona senaže po hektaru. S obzirom na činjenicu da je vreme da našu reportažu polako privodimo kraju, zanimalo nas je koji bi bio optimalan broj grla Angus goveda za jednu prosečnu porodicu u Srbiji koja je voljna da uplovi u novu poslovnu avanturu. Pa ajde da kažemo da imamo jedno poljoprivredno gazdinstvo gde se ljudi već tradicionalno bave poljoprivredom i recimo da kombinuju to sa nekom ratarskom proizvodnjom na nekim svojim parcelama. Onda je uzgoj goveda poželjan dodatak toj poljoprivrednoj proizvodnji i u suštini jedna četvoročlana porodica bez problema može 30 angusa da uzgaja, što bi kasnije negde u njihovom kućnom budžetu značajno doprinelo da oni ipak dodaju neku vrednost svemu tome. Zato je angus i poželjan i onda sam taj poljoprivrednik ne bi imao problem sa plasmanom tih svojih poljoprivrednih proizvoda, žitarica, sena, slame koju napravi, već bi mogao da ga pretvori u meso i na taj način da nešto malo više zaradi. Angus je izgleda zaista idealno goveče za sve one kojima je ovaj vid stočarstva interesantan i koji u njemu vide priliku da osnaže kućni budžet. A mi ćemo i dalje nastaviti u godinama koje dolaze da pratimo šta se dešava na farmi u Novom Slankamenu, jer za njihov rad i ljubav koju ulažu bi trebalo svi da znaju.